Kompletna ponuda južnokorejskog Kioti proizvođača traktora izložena je na 91. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu. Kod nas je od skoro ovaj brend na tržištu, dok je u ostatku Evrope izuzetno tražen zbog pouzdanosti i cene. VGP je počeo zvanično da zastupa od 1. januara ove godine. Ugovor smo potpisali 1. septembra na 5 godina plus 5 godina. Kioti traktori smo se odlučili zato što smo stupili s njima u razgovor još u Hanoveru pre 2 godine i ispitivali smo te traktore širom Evrope i pokazali su izuzetne. Na kraju to je Južna Koreja. Ja bih postavio svima pitanje šta ne valja iz Južne Koreje. Koja je tehnika, koji automobil ne valja iz Južne Koreje? Sve je perfektno, sve je kvalitetno i dobijete izuzetno visok kvalitet i opremu za relativno malu cenu naspram konkurencije. Kod zastupnika za našu zemlju mogu se nabaviti i svi potrebni traktori, priključne mašine kao i delovi. Garancija je 5 godina za motor, menjač, diferencijal, za svu mehaniku da ne nabrajam, zato što to pravi Daedong koji je vlasnik Kioti brenda i oni garantuju za to 5 godina ili 3000 moto sati. Interesantan je servisni interval. Prvi servis, kontrolni servis na 50 sati je besplatan, gratis, znači ne plaća kupac ni ulje, ni rad, ni filtere, ništa, a sledeći interval je tek na 500 sati i svaki naredni je na 500 sati servisni interval. Napomenuo bi da su naši serviseri bili na obuci, tako da imamo svu tehniku, dijagnostiku, da možemo i sve kvarove i sve servise da uradimo bez problema. Iskreno rečeno, kvarove ni ne očekujemo. Sve što postoji od Kioti traktora u svetu može se pronaći u našoj zemlji. Kompletnu gamu Kioti traktora izložili od 20 konjskih snaga do najjačeg od 142. Mogu da kažem da Kioti vodi računa, ima velik spektar komunalnih traktora i komunalnih mašina što se može videti tamo. Takođe ima i vozilo, da tako kažem, univerzalno za sve terene za snabdevanje i, kao što sam rekao, traktore i za voćarstvo, komunalni i naravno za ratare. Imali smo veliko interesovanje za Kioti traktore, treba reći da ovo nešto za nas novo, jeste da ih mi propagiramo od januara meseca intenzivno i mogu reći da sam prvo zadovoljan posetom, zatim interesovanjem za Kioti traktore, a nadam se da će biti posla u vezi toga. Kioti traktori prodaju se sa punom opremom. Mi Kioti traktore prodajemo sa punom opremom. Nabrojeću samo nešto, unutra je Gramerovo obrtno sedište sa grejačem, podesivo vazdušno, Šarmilerova vuča, hidraulični topling, džojstik za izvod prednje hidraulike, izvodi prednje hidraulike, pa čak i frižider, termost i bezkontaktni punjač mobilnog, o klimi i radiju da ne govorim. Tako da se cene traktora u HX seriji kreću od 54.000 do 72.000, u zavisnosti da li je 100 ili 142 konjske snage, plus PDV. Svi zainteresovani poljoprivredni proizvođači mogu na sajmu da vide zašto su Kioti traktori sve traženiji u celom svetu. Takođe mogu da dobiju odgovore na sva njihova pitanja. Ukoliko ne stignu na Rumenačkom putu broj 39, na 8000 metara kvadratnih nalazi se kompanija VGP, gde se i na licu mesta mogu isprobati Kioti traktori.